Savet za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja Republike Srbije organizovao je tribinu za mlade u pozorišnoj sali na kojoj su učestvovali učenici srednjih škola sa teritorije opštine. Tema je bila bezbedno učestvovanje u saobraćaju, a Dea Đurđević je kroz svoje iskustvo iz saobraćajne nezgode 2019. godine ukazala na važnost odgovornog ponašanja u saobraćaju. Sve borbe koje smo vodili ja, moja porodica, prijatelji, pa i doktori i tehničari je bila, čini mi se, mnogo teža od svega onog što se pokazalo i volim da im pokažem kako živi jedna osoba s invaliditetom i zašto treba da budemo jednaki, ali da se i poštuju naša prava, poput mesta za parking i svega ostalog, i da im objasnim da stvarno vožnja nije od tačke A do tačke B, nego da ti dolaze u susret ljudi, a ne automobili. Ako znam da je sad to njima interesantno, pogotovo što počinju da voze, ali da ih podsjetim takođe da sam ja stradala na mestu koje je predviđeno za pešake, tako da kad god izađete iz kuće, istog momenta ste u saobraćaju, bez obzira na to, čak i beba koju roditelji izvedu i ponesu u onoj kolevci je u saobraćaju i kada uđe u auto i dok je ne unesu u auto. Agencija za bezbednost saobraćaja kontinuirano organizuje ovakve tribine, jer su mladi među najugroženijim učesnicima u saobraćaju. Godišnje iz godine u godinu strada negde oko 100 mladi. Kada pričamo o 2023. godini, ta brojka je bila nešto niža, to je 189 mladih, no kada pričamo o 2024. godini, zaključno sa današnjim datumom u poređenju sa 2023. godinom, imamo znatno povećanje. Kada pričamo o tom znatnom povećanju, mislim na konkretnu brojicu 28 mladih više. Odnosno, 2023. godine za isti vremenski period imali smo 72 mladi koji su život izgubili u saobraćajnim nezgodama, dok kada pričamo o istom vremenskom periodu 2024. godini, ta brojka se povećala na 100. S tim u vezi smatramo da su ovakve tribine od ključnog značaja kada je u pitanju bezbednost mladih u saobraćaju. Tribina je poslala snažnu poruku mladima da svaki njihov izbor u saobraćaju može biti presudan. Odluka da budu odgovorni može spasiti život.